humanitarac Arno Gujon je naš sagovornik ovoga jutra. Uključuje se i on putem Skype-a. Arno, dobar dan. Hvala što ste sagovornik jutarnjeg programa. Dobar dan. Hvala vama što ste me zvali da budem gost preko Skype-a danas. Kažite nam kako provodite ove dane u vreme epidemije. Vidimo da ste kod kuće. Je li to samo za televiziju ili ste stalno u četiri zida? Mi smo stalno u četiri zida, mada moram da kažem da ne smemo mnogo da se žalimo, pošto smo ovde u Brasini, to je malo selo, divno, prelepo, kod Marog Zvornika, u kući mog tasta, koji je on u Francuskoj, tako da smo odmah na početku došli ovde, pobegli iz grada, iz stana, i ovde nam je lepo, imamo dvorište, ima dosta životinja, kokoške, koze, deca se igraju na polju, tako da je svima dobro. Ja sam napravio ovde neku malu kancelariju odakle mogu da radim i da se javim. Da. Vi se ne žalite, ali ima onih koji poslednjih nedelja govore kako je teško biti u četiri zida, kako je teško biti izolovan, i baš zato ste, čini mi se, vi i podsjetili da u takvim i još težim okolnostima Srbi na Kosovu i Metohiji, Srbi u enklavama žive već decenijama. Koga na to treba podsjećati i koga zbog toga treba opominjati? Pa mislim da možemo sve da podsjećamo, sve nas i u Srbiji i u svetu, na tu situaciju. Srbi u enklavama na Kosovu i Metohiji žive u nekoj vrsti izolacije već 20 godina. Ako ste monahinja u Đakovici, vi živite između četiri zida, bukvalno 24 sata svaki dan tokom cele godine, i to traje godinama. Kad govorimo o enklavama, kad sam govorio ranije o enklavama, ljudi me često pitaju, a šta to znači živeti u jednoj enklavi, biti u izolaciji? Mislim da sada svi razumeju šta to znači kad ne možete da izađete iz svoje kuće ili iz svog sela, kad je policijski čas 24 sata dnevno. I to je podsjećanje za sve nas, bukvalno. A opomena, mislim da je to opomena za sve one koji su napravili tu situaciju ili koji su čutanjem odobravali da se ona pojavi na Kosovu i Metohiji. I nadam se da će posle ove epidemije, kad smo svi razumeli šta to znači živeti izolovano, imati više razumevanja prema Srbima na Kosovu i Metohiji, i da će ljudi više pomagati njima, i oni koji odlučuju u svetu, u međunarodnoj zajednici o toj situaciji, da će oni učiniti sve što je do njih da bi se ta situacija promenila na bolje. Videli smo da je pomoć vaše organizacije stigla do narodnih kuhinja na Kosovu i Metohiji. Očekujete da se nešto promeni posle epidemije na tom političkom planu, ali šta očekujete kada je reč o humanosti i o solidarnosti dok traje epidemija? Jesu li ovo dani kada se humanost pokazuje ili nemamo vremena da brinemo o drugim ljudima? Rekao bih jedno i drugo. Sasvim je razumljivo da kad je i nama teško, prvo pomislimo na svoje porodice, na svoje roditelje, na ljude koji su nama bliski, a koji su možda u problemu, koji su oboleli, koji su zaraženi. I to je slučaj sa mnogim našim donatorima. Neki od njih su se razboleli, zaraženi su. Svi su oni izolovani u svojim stanovima, ne mogu da odu do pošte i da šalju donacije za našu humanitarnu organizaciju. Ali s druge strane, ne možemo da zaboravimo Srbe na Kosovu i Metohiji, zato što baš sada je ta pomoć preko potrebna. Jer ako ne šaljemo više tu pomoć Srbima u enklavama, onda će oni za nekoliko meseci biti i dalje u izolaciji, ali sa mnogo manje pomoći, mnogo manje sredstava za preživljavanje. Prebacili smo pre nekoliko dana 35.000 evra koji smo uspeli da skupimo preko interneta, isključivo preko interneta, za manje od 10 dana za narodne kuhinje na Kosovu i Metohiji, kako bismo kupili plastenike za ljude. U tim plastenicima oni će saditi povrće, imaće dovoljno hrane za nekoliko meseci kad bude došla zima. Nadam se da ćemo do tada svi mi izaći iz te situacije. Ali Srbi na Kosovu i Metohiji će i dalje imati velike probleme. Ako ne pomažemo danas, oni će za 10 meseci biti u ogromnim problemima, i moramo to anticipirati. I zato sam apelovao na sve ljude dobre volje, kako u Francuskoj, tako u Srbiji i u svetu, da pomažu našoj humanitarnoj organizaciji, da pomažu radu narodnih kuhinja na Kosovu i Metohiji. Snimio sam razne video snimke na francuskom, na engleskom, na srpskom jeziku, uskoro će biti i snimak na ruskom jeziku, jer moramo svi sada da budemo solidarni i humani i da ne zaboravimo našu braću na Kosovu i Metohiji, jer oni imaju samo nas.
Hvala najlepše, Arno, na ovoj poruci, na ovoj lekciji. Ja uvek kažem Arnogu i on drži lekcije i kad su okolnosti vanredne, a i u redovnim okolnostima.